Probam. Samo da znaš da ja nisam godinama ne dajem nikom intervju Evo ga. nikakav, zato što su i evo sad sam je, se snimamo. Aha. A kaži mi, ajde, to ću Pa promišljati. dobroveče svima, nema veze, ne moraš da obrišeš, dobroveče svima, ovo je jedna neformalna uvertira, veliki pozdrav iz Kišovitog Beograda, ja sam Jovana Bogoslovo, drugarica vaše Lune, i kaže malo pre Lune, ovo ću da obrišem, ja sam rekla, nemoj da vide ljudi šta mi radimo, evo pijemo kafu, pušimo, inače za vas koji ne znate Lune, evo Vodolija, imam mesu Vodolija, ja se radujem strašno svaki put kad je vidim, i Da. moja prva reakcija je da tebe Luna bila kako si retko ovako jedna normalna osoba, zdrava, što je danas vrlo retko, i evo razlog da nas dve ovako pričamo. Ne znam da li se dobro vidimo, ja sebe Ja tebe uopšte ne vidim vidim, ti odlično i mene čujem te malo. odlično i mnogo mi je drago da smo večeras, u stvari da smo zajedno i da pričamo malo i stvarno mi je mnogo drago i da te vidim, ali znaš šta, uvek se pitam ovo što je sad rekla, da sam ostala zdrava i pameti, nekada ne Pa pomislim, jeste, ali pa ne znam da. kako Pa to, ja da li... inače moram da kažem da kada mi posmatramo neku osobu, mi uvek gledamo sunce, znači to onaj nečiji znak, podznak i mesec, gde se nalaze te tri planete. U stvari te dve, tri tačke, dva svetla tela i gde se nalazi ascendent. I kogod da ima nešto u vodoli, znak, podznak, mesec, to su ljudi za vanredne situacije. I oni ovako luduju, ali ja ću sad da pomenem moju drugaricu Žižu i koleginicu. Bila je jedna situacija pre par godina, njoj je poslovni auto stao na sred autoputa i ja sam onako sva srećna išla u pomoć da je pokupimo i Žiža rekla pa ovo samo ludak sa mesta u odoli može se raduje ovako u haosu. Da. Tako da šta god imate u znaku Vodolije, znači bez obzira da li je znak, poznak, mesec, vi ćete se lepo snaći ovako u nekom nenormalnom vremenu u kome mi svi živimo. Vaša Luna, tu ima sunce, evo malo da je cinkamo i Da. stvarno jeste to sunce u Vodolije. E, znaš šta, nisam te najavila da si ti Jovana, da si iz Beograda, za sve one koji te ne znaju, imaš YouTube kanal i baviš se astrologijom jako dugo. Pa da, Jako ako dugo. smijem da priznam, 30 godina, Da. Ja sam htjela da gotovo ceo kažem, život, da, da. htjela sam da kažem 30 Kaži, godina. kaži, slobodno. Ne, nisam znala koliko tačno, nisam znala koliko tačno, ali znam da imaš YouTube kanal i 30. ja sam te tamo i upoznala i stvarno oduševila sam se. Ja volim to kako ti radiš da gledaš planete, to sam tebi već rekla, jer planete u stvari je ono što obeležava naš život. Mislim i na rođenju, to tako ja gledam astrologiju, Jeste. razumeš? Jeste, jeste. On je u stvari mapa neba u trenutku kada se rodi beba, kao što evo sada se rađa neka beba na svetu. Astrologija pomaže da mi vidimo scenario života jedne osobe, šta će se jednoj osobi u životu događati, od nekog karaktera, geneze, toga kakva je ta osoba, kako ona reaguje između ostalog na ovakve situacije, ali pre svega šta njoj mora da se dogodi. Da. Ja mislim da mislim, mnogi ne veruju, ali ja mislim, ali ubeđena sam 1000%, da je svakoj čoveku život određen na rođenju. Mislim da je to Jeste. Pa nekako... dobro, to nije pitanje, ja ću samo reći da to nije ni pitanje verovanja, da li neko veruje ili ne veruje. Ne veruju mnogi ljudi, evo danas, nažalost, ni u medicinu više niko ne veruje, ne verujemo više ni advokatima, nikome više ne verujemo. To je čisto pitanje samoobaveštenosti. Ja ću reći da u zadnjih 10 godina ima jako mnogo ljudi koji se predstavljaju kao astrolozi, da stvarno nisu astrolozi. Ja ne pričam o kolegama koje ja mogu da volim ili da ne volim, nego odjednom ima jako mnogo nekog sveta koji se tako predstavlja. Kao što imamo naravno ljude koji se predstavljaju su nešto drugo, mislim nešto što nisu. Astrologija podrazumela neku određenu proceduru koju neki čovek mora da prođe i bilo gde u svetu, ja mnogo radim sa svojim kolegama iz sveta, oni će najčešće da vas pitaju ko je ta linija učitelja, gde ste vi to učili, znači kao hirurg, ne mogu ja da sad dođem i uvatim da tebe operišem duke ako ti nešto treba i da kažem nisam doktor, ali daj da pogledam. Eto, uglavnom danas ljudi rade. Ljudi vole da se predstavljaju, pogotovo, ja molim te što sam pročitala u novinama, ali mislim to je tačno, jer sam videla slike, pazi, novine sva šta pišu, pa ja ne verujem sve šta pišu, ali sam videla
da tamo negde u Beogradu je neki čovek nadrilekar leči od korone tako što su ljudi se goli skinuli i ispod njegovog prozora u nekom dvorištu on ih je prskao nekom vodom. Mislim, eto to samo govori... Jeste, da, da kažu da je to neki travar. Da. Ja neću ništa da pričam o njemu zato što ne znam ušto o kome se radi. Kažu da je to neki travar sa Zvezdare. I ima i komentara da je taj travar ljudima pomagao za neke druge vrste problema. Ja sam više onako zatvoren tip što se toga tiče. Ja kad imam zdravstveni problem, ja ću da idem kod doktora. Mislim, neću da idem kod travara. Neću da uzimam ni neleme, ni bilo šta. Znači, imam neki problem, idem kod doktora. Taj zna valjda šta je učio, zašto je učio, mada vidjet ćeš da i danas verovatno toga ima i u Londonu, ti si tu evo već duže vreme. Vidjet ćeš da danas pet lekara ti za nekih pet različitih simptoma pričaju potpuno različite stvari. Tako da ima svašta, taj travar je najbolji problem. Ja verujem da za svaki lek, za svaku bolest na zemljinoj kukli postoji trava i da postoje čajevi, ja strašno verujem. Pa naravno, pa da. I to uopšte. To sam samo spomenula, da postoje različiti ljudi da se bave različitim stvarima i svako na svoj način. Da, pa postoje jedna divna nauka koja se zove fitoterapija i mi ovde imamo, hvala Bogu, jedan super, to sećaš se Josipa Pančića dole na Dorćolu, one apoteke, tu su svi godinama uzimali ove čajeve i ja sam isto koristila čajeve Josipa Pančića, to malo pa mi nešto, muči me bešika, pali mi nešto, znači ja ću uzeti neki njihov čaj koji je stvarno dobar. Možda bi ovo trebalo samo da bude apel, a pričat ću ti šta sam videla u Sloveniji, recimo u Sloveniji sam videla u sred Ljubljane prodavnicu radnju u kojoj se prodaju čajevi, ja uđem da razgledam tako da kupim neke tinkture i pitam, pa ovo ima bilo kakve ateste? Kao, ne, nema ateste, što? Preko kako vi prodajete čajeve u kome ide jednog atesta? Kao što ćeš vidjeti na Americi da imaš neke recimo primjera radi radnje tipa palm reading ili budu shop i ostalo. Ja pitam, pa ko njima dozvoljava da oni tako zamajavaju narod prodaju? Ko samo ti plaće porez pa ti radi što hoćeš? Da. Dobro, da te pitam Jovana, kom znaku je trenutno najteže? Pa svima je teško. Mi sad imamo na nebu, prvo Mars, ovo je odlična stvar, zato sam ja i htela s tobom da pričam. Nekako mi je lakše s tobom da pričam nego da ja stalno pričam sama sa sobom na ovim klipovima. Na nebu imamo jednu poprilično lošu poziciju planeta, imamo Marsa koji se usporava pred promenu pravca kretanja, znači on je sada retrogradan u znaku Ovna. Mars je inače planeta koja izaziva ratove, sukobe, planeta agresije, planeta na kraju krajeva i nekih ciljeva koje mi hoćemo da postignemo. Kada je Mars retrogradan, on uopšte nije slab, on je destruktivni nego inače, pa sav ovaj bez gnevi ostalo koji mi ovih dana osjećamo je zapravo zbog tog retrogradnog Marsa i taj retrogradni Mars je dušice kao da vozimo auto pa da smo odjednom krenuli da jurimo unazad. I sad zamisli šta se događa da vozimo kola i da jurimo unazad u rikverc. E, on se sad polako usporava pred promenu pravca, 14. novembra kreće direktno, ulazi u stacionarno kod i sad zamisli onako da jurimo nazad i da polako krećemo da usporavamo, da škripe gume pred promenu pravca, da krenemo napred. Prvo što velika većina ljudi ovdje osjeća je jeziv umor, znači stravičan zamor. Evo ja moram da prenesem jedan privatni komentar, malo pre me Luna pitala, pošto me ona proganja već par dana, ne proganja već žena, nego sam ja kriva, na Zvezdu ste govorili da ovo snimimo i onda me pita Luna, pa gde si ti? Ja joj kažem, pa ja samo spavam. Ja spavam zadnjih tri dana, samo spavam kod drogirana. Znači, velika većina ljudi prvo osjeća umor. Oni koji ne osjećaju umor, oni osjećaju nemoć, bes, agresiju, koju ne znaju da artikulišu. Kada je Mars retrograda, najčešće se stvaraju takvi ambijenti saveznika, neprijatelja, nejasnih situacija. Evo, imali smo izbore u
Americi koji su još uvek nejasni, još uvek niko ne može da kaže, i pametni vladari nisu ni čestitali, evo nije ni ovaj brat Kinez, kako se zove, Xi Jinping, ni on čestitao, nije Putin čestitao. Još uvek se ne zna krajnji rezultat tih izbora, ali je tenzija jeziva i sad sve tako kuva, znaš, kao kad staviš sve u ekspres lonac pa čekamo kad će da eksplodira. U Londonu su bili neki ovaj nemiri, imamo nemire na sve strane, bili su Nemačkoj, evo i u Sloveniji su bili ovaj nemiri. U Beogradu, znači, su bili praktično u Beogradu. Jeste, u Beogradu su non-stop nemiri i meni je žao što danas je bilo jako malo ljudi na ovaj jednom antivakcinaškom protestu, koju ja vrlo podržavam, ne zato što sam antivakcinaš, jesam za to da mi svi trebamo da se vakcinišemo, ali da znamo šta primamo, ne da nam neko uvali nešto i kaže evo vakciniš. Mi se vakcinišemo protiv virusa za koji niko, prvo nije izolovan, niko ne zna šta je on, ako ne znamo šta je taj virus, pa koju mi vakcinu primamo, mislim, zašto je primamo. Znači, danas je taj protest u Beogradu. Jedna žena mi je napisala ispod videa da su vakcine koje će Srbija da primi dovezene u Srbiju 2018. godine. Ja ne znam da li to narod izmišlja ili to neko izmišlja, kako je to moguće? Pa ja nisam baš upoznata sa tim da li je to ta vakcina koja je iz 2018. Ja znam da smo mi neko ludilo od vakcina protiv N1, H1 uvezli, da se na kraju ništa od toga nije, zapravo malo se vakcina upotrebilo. Ovde je više problem, Dušice, znaš, nepoverenje, mi više nikome ne verujemo. Imamo krizni štab koji je katastrofalan. Imamo ženu koja sedi u kriznom štabu, da je ne imenujem, prepoznaće se ona i sama, koja u životu nije čula za tečni kiseonik. U stvari tako je odreagovala, ja ne znam da li je čula, verovatno jeste ako je lekar. Ona nas je čak izbunila, pa sam ja otišla i pitala svoju kumu koja je medicinski radnik, slikala tečni kiseonik koji imam u kući i pitala šta je ovo, ona priča o istoj stvari. Znači oni nas zbunjuju sa gomilom informacija, onda čas otvaraju neki veliki tržni centar, pozivaju ljude, onda smo odjednom u karantinu. Znači opšti je haos i ja mislim da dok se ne promene ljudi koji tamo sede i ne dođu neki ozbiljni ljudi koji će prvo da nam objasne jer virus stvarno postoji. Meni je majka letos preminula, ona između ostalog imala seriju hroničnih bolesti, pa je između ostalog zakačila i na Vojno-medicinskoj akademiji koronu. Evo sad mi je sestra rekla pre neki dan da je preminuo tata našeg druga od korone, znači to su ljudi koji su pre toga imali ozbiljnije zdravstvene probleme. Ja mislim da je vrlo važno da obaveste ljude, da ljudima lepo kažu da ljudi, jer više niko ne veruje da postoji korona. I ja se svađam od marta, to si uspela da vidiš, i stalno ponavljam, ljudi, ugrožujemo sebe. Znači, virus postoji, samo što je pojenta da on možda i nije takav kako nam ga predstavljaju i plaše nas bez razloga, teraju nas da nosimo maske, evo istu karantinu i ove i ostalo. Dokle god se to ne razjasni, ali da nam neko lepo razjasni, ja se plašim da ćemo imati tu situaciju koja je takva kakva je, a sad pre okretanje tog Marsa u znaku ovne, ja se plašim da će zaista da puknu širom sveta ogromni nemiri, jer su Dušice ljudi prvo gladni. I ne štrajkuju ljudi samo zbog toga što mi imamo sada maske, pa ko šiša maske, nosit ćemo maske, nije to problem, nego je to sistematsko oduzimanje jednog za drugim prava koje neko ima. Evo, mislim da smo i nas da je skoro pričali na tu temu. Ovde ljudi zaista ostaju na ulici bez poslova, bez primanja, bez socijalne pomoći, ne izbacuju se iz stana, nama stižu računi koje neko mora da plati. Znači, svi su u haosu, otprilike niko nema predstavu u kom će pravcu nešto dalje da funkcioniše, a vidim da je i situacija u svetu poprilično napeta. E sad, na tvoje pitanje, kome je najteže, zašto sam rekla svima? Taj Mars sad pravi kvadrat sa Saturnom, Jupiterom i Plutonom i Saturn i Pluton se sretnu jednom u 246 godina na isto mesto i mi imamo upravo sada kao onu fazu mračnog doba. Čekaj, molim te, to je mnogo važno što ste sad rekla, da zapamtimo i da to... Kada se sretnu, Saturn i Pluton se sretnu? Saturn i Pluton se sreću jednom u 264 godina.
Znači, šta je, mislim, srešće se oni na svakih 28 godina, naravno, kada Saturn i Pluton budu bili, kada Saturn dođe na isto mesto, ali će se zajedno u znaku Jarca sresti jednom u 246 godina. I ako vratimo film unazad, mi ćemo vidjeti da se to poklapa, recimo, sa periodima velike revolucije, recimo, u Rusiji, pa se poklapa sa periodom Saturn-Pluton u znaku Jarca, sad pričamo o znaku Jarca, da ne bude grapa, pa se poklapalo u periodu kuge, pa se poklapalo u periodu mračne etape u Evropi, kada smo imali lov na veštice, kada je bila inkvizicija. Znači, poklapa se sa jednim kolektivnim terorom koji narod trpi od strane, neću da kažem moćnika, ja nisam teoretičar zavere, ali ću reći da se događaju ciklusi, znači jednom u 246 godina Saturn-Pluton se nađe u znaku Jarca i tada se upravo događa teror moćnika. Mi to sada imamo. Znači, ako mi sada pogledamo... Kada će to tačno biti? To se već dešava, mi to imamo, to je krenulo od prošle godine i to u toku i to prestaje. Znači, mi sada imamo posle 800 godina Jupiter i Saturn u znaku Vodolije, znači oni se ponovo vraćaju u znak Vodolije, sreću se posle 800 godina i mi imamo tu neku konjukciju dva kronokatora, jedan koji predstavlja vreme, jedan koji predstavlja prostor, koji su inače kada se nađu Jupiter i Saturn u istom znaku, oni predstavljaju te velike civilizacijske promjene, odnosno velike promjene koje su vezane za ljude. Recimo, u zadnjih mnogo godina, mi imamo stalno susretanje na svakih 12 godina Jupitera i Saturna u zemljanim znakovima. Recimo, 2000. godine od maja pa do sada imamo upravo te teme, zemlja vlada materijom, parama. I ako vidiš i sama, Duki, vidiš da je sve poludo, ko što radi u zadnjih 1000 godina, se mi samo bavimo nekim o tim mačinama vezanim za novac, za materijalno i ostalo. I sad smo u stvari došli do te tačke kada Bitcoin postaje sumnjiv, kada svaka valuta postaje sumnjiva, kada dolar propada. Ja mislim da se trenutno jedino drži funta i da se drži švajcarac. I vidjet ćemo, ako neko želi da posluje na berzi, vi ćete upravo sada vidjeti, naročito u ovoj fazi retrogradnosti, da i berza ide gore-dole, gore-dole, gore-dole. Ja to pratim, naravno, i zbog sebe i zbog klijenata. I recimo, prekjuče na berzi sve bilo u minusu, i zlato, i srebro, oni se inače prate, bili su i drugi metali ovi u minusu, onda odjedno malo skoče, pa padnu, to će se ispraviti u drugoj polovini novembra. Ono što je važno da mi znamo da mi ulazimo u jedan humani ciklus koji kreće od 21. decembra i zanimljivo je da to pada u dan kada na nebu imamo najmanje svetlo. Znači, to pada u trenutak kada kreće zimska i da iza tog perioda delovalo nemoguće, da mi možemo da dođemo samo u fazu da će svetu i čovečanstvu biti sve bolje i bolje. Recimo, prošli put kada je Saturn bio u znaku Vodolije, su nacisti, neću da kažem naravno Nemci, nego nacisti, su eksperimentisali na svemu živom. U prethodnom ciklusu 1992. i 1993. godine mi smo imali prvenstveno mi ovde veliku ekonomsku krizu, pa je u prethodnom ciklusu ubijen John Kennedy. Znači, sada se posle 800 godina Jupiter i Saturn sreću u znaku Vodolije, mi ćemo u početku imati i događaje koji možda neće delovati tako lako, naročito januar, februar, kad tu i Uran i Mars naprave kvadrate, ta će da pukne po celom svetu, ljudima je dosta, a Vodolija i vlada objektivno stradanjem za neko opšte dobro. I recimo, ja ne poznam nijednu Vodoliju na svetu koja me u životu pozvala da me pita nešto za sebe. Najčešće za ovih 30 godina Vodolija ima ovakav spisak pitanja na kome pita, ja, a da pitam za kumu, a za drugaricu, za ovo, za ono, ja kažem, a za vas, kažem, a dobro, ja nisam bitna. Vodolije predstavlja tog Che Guevaru koji strada da bi drugima bilo dobro. Ja očekujem tokom januara i februara ozbiljne promjene na svetskom planu i za toga jedan totalni restart koji će doneti naravno i tehnološka napredovanja, mnogi stvari koje će poboljšati kvalitet običnog čoveka, jer onaj običan čovek iz mase i predstavljen Vodolijom.
Znači, čovekom koji gleda negde u visinu, čovekom koji radi onda kada niko ne radi, Vodolija vlada i slobodnim vremenom, vlada naglim, nepredviđenim okolnostima. Ti sada mene, Dušica, pitaš šta će se to dogoditi u januaru i februaru, ja bih ti rekao, Duki, nemam pojma, da znam, to ne bi bila Vodolija. Da. Vodolija je uvek iznenađenje, vi svi imate po neku Vodoliju u kući, koja je tako šašava, koja je ekscentrična i koja će da uradi ono što niko ne očekuje od nje. Vodolija može da bude mirna 30 godina pa da poludi u poslednjem momentu. Da. Tako da, mi očekujemo, pa nisu Vodolije destruktivne na taj način. Vi ćete naći, recimo, najmanje ljudi koji su destruktivni za druge. Vodolija za sebe destruktivna. Neće ni jedna Vodolija nikoga da ubije. Ona će pre sebe da ubije nego drugi. Ali ja očekujem da leku umane... Zastrašujuće je da, molim te, znači, Jupiter i Saturn se nalaze 21. u Vodoliji. 21. decembra. Tako je. Za 800 tako godina. Tako je. A kako tako Posle 800 godina, posle 800 godina se oni nalaze u znaku Vodolije. To je strašno, stvarno. To očekujem velike stvari. E sad, ako vratimo film unazad, vidi, pošto ti imaš kanal na engleskoj teritoriji, ne bi baš da pričam šta je bilo 1226. godine na teritoriji kraljevstva, ali ako recimo gledamo šta se dogodilo, mnogo toga se promenilo od te 1226. recimo do tamo 1300 i neke. Ja očekujem da ćemo mi stvarno da napredujemo ka humanijem društvu, jer ovo društvo u kome mi živimo zadnjih 50 godina je sve osim humanog, jel da? I ako pogledamo šta se događa u zadnjih stotina godina, ne idu stvari u korist običnom čoveku. Vi ćete videti sa tim materijalnim zapravo konjukcijama, odnosno tim susretima Saturna i Jupitera u zemljenim znakovima, da smo mi zapravo sto zadnjih godina imali upravo to da nama određuju živote ljudi koji vladaju kapitalom. Ko nema para može da crkne. I to je zaista tako, vi ćete to da vidite, znači ne dešava se samo kod nas. Vidjet ćete da ko nema novca ne može da se leči u zadnjih 100 godina. Ja moram da kažem da sam ja skoro pričala s drugaricom, pre možda jedno 2 godine, i rekla, Bože, kako je grozna atmosfera svuda u svetu. I ljudi su toliko postali alavi, sebični, užasni, toliko je sve postalo izobličeno, ništa više nije normalno, da ja sam joj tad rekla pre jedno 2 godine, nas će ili da napadnu vanzemaljci, ili će da padne neki asteroid, ili će da nas pokosi neka boleština, jer je energija toliko bila neprirodno loša. Znači, i kad pogledate i raspodelu kapitala, pa vidite da recimo jedan profesor ili jedan lekar ili jedan doktor nauka radi za smešne pare, a da tamo neka budaletina od neke pevaljke zaradi za jedno veče to što oni ne mogu da zarade za praktično 5 godina, onda je nekako i bilo jasno da će se vrlo brzo nešto desiti. Ponavlja da dolazi trenutak u kome ćemo svi krenuti da se naoružavamo. Ja to naravno ne bih želela da se dogodi. Ja bih volela kad bi ova promjena mogla da bude daleko lakša i pristojnija. Kaži mi, sada razmišljam, rekla si, pre 2 godine je bila takva situacija da, mislim, prosto napeta, a zamisli sada, ja osjećam to što ti kažeš, da nože može da se seče, taj pritisak u narodu, svuda u svetu. Pa pazi, ovo nije normalno. Pa ja ne mogu još uvek da verujem, bre, da nas zatvaraju u kuću. Pa to je, bre, teror protiv slobode. Pa jeste, jeste. To je i medicinski holokaust, znači definitivno. I ne samo to. Ja verujem da svako od nas ima pravo, da niko mene ne treba da uči da ja budem humana prema sebi i porodici ili tebe i da svi mi imamo pravo da odlučujemo. Ja se zaista malo krećem. Ja sam od marta vrlo malo bila napolju. Ja inače moram da kažem da nisam nešto tip koji voli mnogo da švrčka. Ja obožam da putujem, ali recimo primjer radimo i posao je takav, ja mogu da
radim od kuće. Ja prosječno jednom u dva dana izađem napolje. Evo sad matretiram i muža, šta god da mi treba, kad se vraća s posla kupim i ovo ili ono. I to je bez korone tako. Znači, dovoljno je da neko obavesti ljude da treba da budu pažljivi. Duki, ti se verovatno sećaš, naši stariji ljudi, ranije kad su sezone virusa, pa deca idu na raspust, oni najčešće kažu, kad vratimo decu sa raspusta ili sa puta, najčešće su i ranije pričale bake, deke, nemojte deco ako su prehlađeni da dovodite, a da se mi ne razbolimo, pa ćemo videti se kad budemo bili bolji. Znači, ja verujem da nas niko ne treba da upozorava i da nas štiti od nas samih i verujem da je samo bilo potrebno da nam neko na normalan način koje iz struke objasni šta mi trebamo, šta mi ne trebamo da radimo. Znaš, malo je smešno kad nam neko kaže perite ruke. E, pa, da, to sam htjela da kažem, pa neću da te prekinem. Pa, to je smešno. E, perite ruke, kao da, pa, kad god idem napolje, idem na pijacu, idem u prodavnicu, idem u autobusom, dođem kući, normalno da perem ruke. Sada, na, to pa, idem, perem da bi se ljuštile. Šta misliš ti, molim te, kakve su planete naklonjene Trumpu i ovom Bidenu? Šta misliš tu šta može da se desi u Americi? Ko će da pobedi? Čuješ, je. Ja imam jedan video koji sam postavila pre izbora. Gledala sam, tada su prognoze stvarno bile crne. Znači, ja sam pričala s prijateljom koji se ozbiljno bavi biznisom i on me pitao, kaže, pa Jovana, vidi ovo šta je. Znači, tada je bilo otprilike 20% verovatnoće da će bilo ko bilo šta da da Trump. Da se razumemo, ja nisam fan ni Trumpa, ja njega doživljam tako kao jednog neozbiljnog čoveka koji je mnogo ozbiljnu stvar, ne da neozbiljan način, prihvatio, ali s druge strane sam mnogo više protiv Bajdena iz razloga koji su poznati naravno ljudima koji su stavili obaveštenje na mom Facebook profilu za sve one koji me prate, pa da znaju da mogu i oni da pogledaju ovaj prilog. Evo, ja sam to kod mene isto stavila, da snimamo intervju večera. Znači, što se tiče tog videa, da, što se tiče tog videa, on je postavljen pre izbora i ako je statistika, ona koju mi zvanično pratimo, davala jako male šanse, znači šanse su bile, čini mi se, nekih 30% da će uopšte dobiti izbore i proći izbore. Znači, astrologija je rekla skroz drugačije i evo do sada stvari idu tako kako smo mi videli, što ne znači da sam ja možda pogrešila, možda će na kraju stvarno da izmuljaju, šta ima da izmuljaju i sa ovim programima glasačkim i sa mrtvim glasačima. Moram samo da ti kažem nešto, te nastavim. Kaže mi prijatelj Amerikanac, me zove i kaže, Joana, ti nikad ne bi mogla da veruješ, znaš šta se ovde događa, ovde kradu na izborima, glasaju mrtvi, mrtvi ljudi glasaju, dead man voting, ja kažem, reku svašta, pa ovde mrtvi glasaju zadnjih 100 godina, i nama je to ovde kao dobar dan. Da. E, ovde, dakle, vidjet ćemo šta će se na kraju desiti. Ja mislim da će se povratiti neki glasovi. Evo, koliko sam ja čula da je Pensilvanija popravila glasove, da su ih ponovo računali. Koliko pratim, FBI je ušao na neke izborna mesta, zatvorio ih, pa se sada ručno prebrojavaju. Vidjet ćemo šta će se dogoditi. Također sam videla da je i papa zvanično čestitao Bajdenu, što i ne mora ništa da znači. Ja se stalno pozivam, čini mi se da je to bilo, ne mogu sad se setim tačno koje godine, ali znam da je bio slučaj Al Gore Bush, kada je Al Gore bio praktično predsjednik nekih 15-ak dana. Tako da, eto, postoji mogućnost da ništa nije gotovo. I još jednom samo da kažem, znači uopšte nisam fan ni Donalda Trumpa, ni Busha i mislim, izvinjam se, Bajdena, i mislim da je, što se nas tiče, potpuno svejedno da li će dobiti izlapili Joe Biden ili Donald Trump, znači nama dođe isto.
neće tu ništa da se promene, ali je možda ovo odličan trenutak da se raskrinkaju višegodišnje, ja bih rekla 100-godišnje prevare koje se događaju uopšte u izbornim procesima. Postoji jedan citat koji kaže da izbori ne treba da budu namešteni, niko ne bi dao ljudima bilo kada da glasaju. A iskreno, ako pogledamo 99% političara širom sveta, naročito u nerazvijenim društvima, oni dušice nemaju ni jednu drugu zanimaciju ni profesiju osim što su političari. Nekim razvijenim društvima ljudi koji se bave politikom pre toga imaju neke svoje poslove, pa kad im prođe mandat oni se vrate na neki svoj posao, nastave dalje da rade. Samo u nekim, da kažemo, levim državama mi imamo situaciju da je neko profesionalni političar čitav život i da nema dana radnog staža. To ja kažem kao političar i to im bude kao zanimanje. Kako može političar da bude zanimanje ceo život? Pa jeste im zanimanje. Pa jeste, evo, ja mislim da kod nas im treba 15 godina rada, po znacima navoda, rada u parlamentu, odnosno stiskanja zvonceta, pritiskanja dugmeta i ovdje oni nakon toga dobiju sjajne penzije, znači imaju sve žive privilegije koje mogu da imaju, objektivno oni ne rade ništa, nisu ni od kakve neke značajne koristi, šetaju se, lupetaju gluposti, ja mislim da su oni zaslužili da im se obraćam ovim rečnikom, pošto za bolje nisu, i na kraju žive sjajno. Onda imamo ljude koji su 40 godina radili sa vrlo visokim obrazovanjem i koji imaju nešto više od 250 eura penzije, što je strašno. Dobro, da se vratimo na horoskop. Šta se još dešava na nebu sada i kakva će nam biti sledeća godina? Jer ja mislim da ova 2020. će ući zabeležena u istoriju kao nikad viđena godina da mi pamtimo. Banale, pa da. Da, pa dobro, onoliko koliko mi pamtimo, ona je bar sa nekih terena civilizacije zaista dosta teška godina. Sa tim se verovatno ne bi složili ljudi koji žive u Afganistanu ili žive na nekim teritorijama u kojima je ovo praktično smešno šta se tamo dešava. Znači, tamo stalno ljudi ginu i žive praktično danas do sutra. Na nekom globalnom planu, naredna godina će biti godina koja će takođe biti teška, ali puna dobrih preokreta. Ja bih rekla da nas u narednoj godini očekuje jedno istorijsko čudo, da će naredna godina biti ovako godina buđenja svih ljudi i da će naredna godina, ja se plašim da ćemo mi u narednoj godini prvenstveno imati problem ne egzodusa ljudi, koliko ćemo imati revolta ljudi i da to može da bude... To, nažalost, neće moći niko da spreči. Inače, se događaj odvija mimo astrologa ili sa nama. Znači, događaj se odvija nekim svojim tokom i samo čitamo šta će se desiti. I nema mnogo u astrologiji terena za ono možda bude ovo, možda bude ono. U astrologiji bi mi trebali vrlo jasno da imamo odrednicu šta će to biti. Ja ne želim da unosim paniku i da plašem ljude. Ja samo kažem da ćemo mi od naredne godine malo više da se vratimo, bit ćemo mnogo sociološki zatvoreniji, nepoverljiviji, pa tamo recimo u narednih 5 godina se više baviti nekim prirodnim resursima koji su međuvremeno zapljeni, negdje ćemo se okrenuti sebi, svoje privatnosti, pronaći ćemo mnogo načina da preživimo to nama, hvala Bogu, ovdje bar nije teško, ali će u svetu mnoge stvari doći u prvi plan. I ušte je ulaskom ovog Urana u znak bika od maja 2018. godine si mogla da primetiš da ljudi kreću prave one kućne bašte, pa da kreću da da nekako sami sebi prave hranu. To ne znači da ćemo sledeće godine svi biti u bunkeru i jesti konzerve. Šta više, ja bih rekla da smo mi ove godine u bunkeru, da se sledeće godine izlazi iz tog bunkera. Tako da imat ćemo mi daleko, daleko burniju godinu koja će biti pred nama. Biće godina u kojoj će mnogi revolucionari preuzeti određene pozicije u kojima ćemo imati smenjivanja vlada. Ja sam napisala jedan tekst o Saturnu u znaku Vodolija, sada sa Jupiterom to će ovako biti malo burnija.
Ja prošlo na red više, dolaze obični ljudi, dolaze ljudi koji nešto znaju, pametni ljudi u kome neće, naravno, pet ljudi koji vode društvo zezati celokupnu zemljenu kuglu. Znači, u stvari ima nade za nas, je li tako? Ima nade? Naravno, pa da, naravno da ima nade. Nije, ja bih rekla da nije, nama nada zaista nije sada uskraćena. Na nama je sad samo da budemo mirni, dok se odbrojavaju ovi zadnji dani tamo do nekog 17. decembra. Moj savjet je za sve lezi, pravi se si mrtav. Da, da, znači, da, sad da, se da, primirite. Sad kakve god da bitke sada vodimo, te bitke neće nikuda otići. Probajte da sve što možete da radite od kuće, da radite od kuće, svi vi koji možete, naravno postoje ljudi koji od kuće ne mogu da rade, hirurg ne može da operiše od kuće, ali sve što možete da radite, da se malo pritajite, da se ne sukobljavate, da se ne svađate, da ne donosite nagle preokrete i nagle odluke, zato što ćemo mnogo toga mi menjati i na kraju će to biti mnogo bolje za sve nas. E, znaš šta, mnogo mi se sviđa ovo, lezi i pravi se mrtav, to mi se mnogo sviđa, mislim, ja to verujem i moj osjećaj, znaš ti, Vodolija, kakav instinkt ima. Ja to govorim od marta meseca. Da jednostavno se učutimo, umirimo i sačekamo da sve ovo prođe. Ja tako osjećam. Ja ne znam da li sam ja u pravu, ali ja tako osjećam. Onda tamo negde od 17. decembra da nastavimo normalno da živimo. Ono što meni najviše nedostaje svim ljudima je upravo ta sloboda kretanja. Da. Ono što ja stalno ponavljam ljudima, ja sam navikla svakog novembra sa mojom najboljom drugaricom i kumom Sanjom da sam u ovo doba godine negde u inostranstvu i da mi kupujemo poklone, da se spremamo za praznike i to. Biće vremena da putujemo sad malo da vidimo šta će se tu u svetu desiti, a onda da naravno sačekamo i bolje vreme. Meni da. Inače, kada mi se prekinula veza, stigla poruka od moje drugarice Maje, novinarke, u kojoj je najavljeno sutrašnje obraćanje u 9 ujutru predsednika Republike narodu i kaže izgleda će da nam od 9 uveče uvode policijski čas, ove što se mene tiče mogu da ga uvode kad god hoće, meni je sve jedno, ali mislim da to uopšte nije pametno. Naročito ovako kad Mars usporava i da takve radikalne odluke koje se donose poput obavezne vakcinacije bez prava glasa, policijskog časa, zatvora. To upravo opisuje aspekt koji je na nebu, a to je da kada vidite, kada neko ko je lud vidi da gubi tlo pod nogama, da će on zapravo postati tad najagresivniji. I bojim se da su ljudi sada jako agresivni, da će svaka reakcija neprimerena izvesti ljude na ulicu, što nikako ne bi bilo dobro za nas. Bilo bi sjajno da se i ovi koji su na vlasti utišaju budu pametniji sada. Da, da. Mi u zadnje vreme, možda zadnjih 10 dana, stvarno, mi imamo stvarno dobar internet da ne može bolje da postoji, razumiješ? I to optičku mrežu i sve. Međutim, zadnjih 10 dana stvarno imamo problema sa internetom, jer još samo to da nam ukinu i onda smo stvarno gotovi. Da, pa inače ne znam da li znaš da je bila neka pretnja da će u Sloveniji da ukinu na par dana internet zbog ove lažnih vesti i tako fake newsova. I baš sam pitala drugaricu pre neki dan Slovenku, evo da pozdravim, to je moja koleginica Karin koju obožavam, jedan genij. Pitala sam šta se desilo, jeste u Ćorki? Kaže, ma nismo u Ćorki, uzbunio se narod i pustili su nam internet. Tako da i nama je danas nešto bio slab internet. To je nevjerovatno, pazi, mi imamo 150 ili ne znam koliko gigabajta, znaš. Ali treba nam, zato što moj sin radi od kući, ja radim od kući, inače non stop, i kad ne radim od kući imamo taj internet. Međutim, stvarno zadnjih 10 dana samo puca nešto mreža. Šta bi mogla još da nam kažeš vezano za horoskop, šta misliš nešto po znacima? Ja mislim da će biti za svaki znak za sledeću godinu po jedan poseban video kod mene na kanalu, a proslediću ga i tebi. Reći ću samo da se vazdušni znakovi, bage, vodolije, blizanci spremaju za dobre preokrete. Ovo će biti vrlo teško vreme za fiksne znakove, znači za bikove, lavove, znači za njih će biti poprilično teško, za škorpije će biti teško. Vodolije će završiti staro i ući u nešto novo.
Znači, vodolije sada se spremaju za nenormalne preokrete. Sad kad vam se sve tako umirilo, pa crkavate od osade, vi vodolije spremajte se za ove ovako... Ja sam gledala već da bukiram holiday, da idem na Canary Island za novu godinu. A pa, što da ne, što da ne. Ja bi vrlo rado otišla, pa bar u Pariz, ako nigde drugde, ali plašim se da je to sada nemoguće. Nemoguće, nemoguće planirati uopšte. Znači... Gledala sam ja sa jednom prijateljicom iz Nemačke, hoćemo da idemo sa Zorom mojom. Međutim, mnogo je teško planirati jer ništa ne radi, razumeš, avioni ne lete. Kako da bukiraš? Pa da, ne rade, pa jeste, ne rade ni hoteli, ni 90% hotela ne radi po svijetu. Tako da gde ćemo. Da, da, da. Ali smislit ćemo mi način da se zabavimo i za novu godinu. Da, znam da ćeš ti postaviti video i jedva čekam za novu godinu video po znakovima, nego sam mislila ovo što si rekla, eto tako, prosto uopšteno za ljude, baš si lepo rekla za znakove, određene vazdušne ove zemljane znakove i tako. Znaš kako, ja najčešće kad napravim neku opštu prognozu, a svima kažem da mi kad pravimo te opšte prognoze, one spadaju u nivo astrologije, to je od prilike šta nekoga čeka, svako od nas ima svoj lični horoskop i on funkcioniše mimo tog opšteg, onda bi bilo suviše bez veze da pričamo na nekom opštem planu. Ali ovako kad kažem, kao što sam sad evo kod tebe rekla u ovom našem razgovoru, sad će svi da skoče, a ribe, a rak, onda bolje da svi imaju malo strpljenja, evo bit će i toga u decembru, pa ćemo onda onako za svaki znak ponosob šta nas čeka naredne godine. I naravno, to ne znači da nas korona ili bilo kakav haos u svetu treba da zaustavi. U nekim našim planovima ljudi žive u svakim uslovima. Ne znam da li ste čitali Ljubav u doba kolere. Ljudi žive u svakakvim okolnostima. Ja bi svima prvo savjetovala da nastave da prave svoje planove, da ono što smo mi sada privremeno obustavili, da će doći vreme i da se naputujemo i nadružimo i da sve ono što treba da se desi, da se desi. I da naravno svi vi koji imate ušteđevinu u dolarima, to menjate, da menjate ako možete nađete švajcarac, funtu, zlato, nemamo da možemo sad mi da kupujemo neko zlato. Nemamo nikakvu ušteđevinu, ja nisam ove godine radila sam 3 pa meseca. Nema ni... Ne, ne, šalim se, ali ja kad... Samo pomislim, trošila. Kad pomislim da sam ove godine radila samo maj, april, maj. Samo 3 meseca za pa cijelu godinu. Pa velika većina, mi smo svi potrošili sve što smo imali od ušteđevine. I praktično ako gledamo bilo ko je pristojan čovek, ja ne pričam o ne znam ljudima sad koji znam kakve prihode, mada vidim da i ovi pevaljike i ovi što su ranije mnogo zarađivali, oni sad najviše kukaju. Ali pristojan čovek koji radi za platu i živi od svoje plate je potrošio neku crkavicu, ušteđevinu, nešto što je imao. Mi ćemo naredne godine biti naročito tamo od kraja proleća u daleko boljoj situaciji, pa će biti nekako ravnopravnija raspodela kapitala. Ja evo navijam i da se dugovi ljudima opraštaju, što je vrlo lako moguće da nas iznenadi. Prošli put recimo, kada nam je Saturn ušao u znak Vodolije, mi smo imali ovde u Srbiji onu veliku devalvaciju. Završila se devalvacija, odnosno Saturn Vodolije se završio Avramom, pa ja očekujem da će nam se sad još jedan Avram pojaviti. To bi bila, mislim, lepo nas stvarno tešiš i stvarno veliku nadu daješ, ovo sve što si rekla, ne samo za novac, nego u principu za sve da nas bolje čeka iduće godine, to je velika nada stvarno za sve ljude koji gledaju ovaj video. Ti radiš horoskope privatno, je li tako? Ljudi mogu da te kontaktiraju da privatno uradiš horoskope, je li tako? Mogu, mogu, da. Da, tako je. Tako je, tu imate sve detalje, imate na mojoj web stranici, znači možete da odete na web stranicu, da razgledate, imate različitih tekstova, da naručite horoskop i eto. I tamo su i kontakt podaci tvoji, email adresa i broj telefona. Jesu. Ja ću da stavim tvoj website ispod mog videa, tako da imam u description, stavim ispod videa, pa ja stavim u komentaru, pa zakačim ispod videa. Međutim, mnogi ljudi to ne vide, pa me opet pitaju.
Da, pa dobro, eto, i ako pitaju, imate koga da pitate. I da, Lunu, da, a možete i mene da nađete. Da, Luna, ja te nisam da pitala, da ili ima kiše tvoj... večeras? Tako je, a i ovi moji, pošto ću ja postaviti Lunin video kod mene, pa i oni da dođu da gledaju ove i stvarno zanimljive ovako puštajuće klipove za ljude. Jeste, stvarno. Luna, nisam te pitala na početku, ili imamo kišu u Londonu? Ne, nemamo kišu. Ponekad malo padne kiša. Inače, bude hladno ujutru i preko dana onako 15 stepeni, ali pošto ne idemo nigde i što ti kažeš, sve mi je jedno, razumeš? Ja znam, kad me pitaš pa da ideš negde, ja ne idem, sada radim od kuće pa ne idem nigde, jel? Ali pazi, i da ne radim, ja opet ne bi išla nigde. Pa isto, tako velika većina ljudi živi. Ja mislim da su po klubovima, evo, pošto ovde je sada najveći atak na klubove, i po klubovima i restoranima su uglavnom deca. Neko ko je, recimo da kažemo 40 plus, u restorani ide jednom nedeljno, ali idemo preko dana, sedemo da ručamo, nismo tamo uveče. Ja sam se sad nastojala kad si rekla slabo kišalo dolu, pa ću da ti kažem, evo viš kako opet sve naopako, tvoje da sunce vodoli, moj mesec vodoli, trenutno ti mi mašemo iz kišovitog Beograda. Da, da. Ili recimo kad me pitaju, non stop me pitaju, ali to godinama me pitaju od kad sam došla u London, za londonske magle. Ja kažem, ljudi, ja sam više maglu videla u Srbiji nego ovdje, a ja nisam videla. A znaš zašto? Da ne pričam sad o tome, korito reke Temze iskorenjeno i totalno regulisano, tako da su to stavljali, ako veruješ, ja sam snimila video o tome, očistili su, tako da nema magle. Dobro, pa sad vi lepo uživate i šetate, mi ćemo ovdje malo da se brčkamo po kiši, ja sam jesenje dete, pa kišu jedva čeka. Da. Šta si ti u horoskopu? Dušice, ja sam Baga, sa mesecom u Vodoliji. Baga, Lava, sa mesecom u Vodoliji. Ja Vage obožavam, verujem. Ja obožavam Vage. Jer toliko one vole lepe stvari. Vage toliko vole lepe stvari da je to neverovatno. Ja sada ne mogu da okrećem kameru da ti pokažem šta ovde sve imamo oko sebe, da se ne smeš, pošto oko mene gomila knjiga, pored mene leži pas za koga samo čekam kad će se oglasi da krene da laje ili hoće u šetju. Meni je drago, Dušice, što si me pozvala da se družimo na tvom kanalu. Hvala ti puno na ovom javnom razgovoru. Nas da nastavljamo ovako inkognito da pijemo kafu. Hvala tebi, najljepše, bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo i uvek volim da pričam sa tobom. Ovo je naš prvi video na mom YouTube kanalu, a nadam se da ćemo snimiti jedan oko nove godine, možda ranije kada bude nešto bilo, još neku priču ovako uz kafu i mogu i da nas pitaju, da postave neko pitanje, a tebe mogu da kontaktiraju pa preko tvog websajta. Kako se tačno zove website, ja ću da... Samo ponovi. Znači Jovana, LG, znači Jovana, LG, srednje crte, astrology.com. Bravo, astrology.com. Hvala ti najljepše i vidimo se uskoro. Bilo mi nema da čemu, Dušice, svako dobro. Takođe, veliki pozdrav. Meni takođe, prijetno, laku noć, prijetno.